Jesi ti pustio da se snima? Snima. Sad ćemo videti kako Matin motor radi. On je jedini verovao u njega, ja ne. Idem ti majku. Kao što sam rekao, ne da se upavi. Nije tačno, nego sam ga toliko slabo povukao, to mi normalno mislim. Sad će da bude tr. Opa, bato, radi. Sa malo benzina. Toliko o videoklipu o motoru.